ljude sa kojima ja ne želim da provodim vreme i da se družim, nikada me vjerojatno nećete vidjeti u njihovom društvu, niti da pričam o njima ni pozitivno ni negativno. Uglavnom ću skrenuti pitanje sa njih i reći ću vrlo onako, znaš, vrlo politički korektno, sve najbolje. I se čuješ sa Tanjom Savić? Slabo. Pa mislim, ispisala sam joj neke poruke podrške kada je trebalo, ali ne mogu da kažem da smo drugarice. Dobro. Je li ste da si u kuću u Četiražu uložila 100.000 eura? Jeste. Ponosna si na tu kuću i ponosna si na svaku ciglu što je tamo. Pa sad baš da sam ponosna na svaku ciglu. Mislim da je moglo da prođe sa nešto manje cigala. Manje ima, da. Koliko ima kvadrata, Rado? 200. Mislim da je trebalo bude manje, ali dobro. Kad je balnike s muzikom. Pa mislila sam da ćemo mi tu kao nešto svi živjeti, ali ono, znaš. Reci mi, Rado, nijednu plastičnu operaciju nemaš. Ne. I ima dosta komentara, kažu, ova Rada Manojlović prelepa je, prezgodna, super, ali grudi kako su joj male. Da, pa super, zato što ja sam baš ponosna, zato što vidiš, mogu da obučem ovakve neke haljine i da to ne bude vulgarno. I nekad bih možda voljela da su veće u nekim situacijama, ali dobro. Ali generalno što se tiče baš mog izgleda, ja preferiram taj manekenski izgled, jer prosto mnogo volim da nosim prekratke miniće, imam te dobre noge, imam lep struk, lepe kukove, lepu zadnjicu, da tako kažemo, i onda bi bilo previše da imam čak i te velike grudi. Sve te haljine koje ja nosim bi izgledale vulgarnije. Jesi radila usne? Ne. Ništa na sebi nisi radila? Ne kažem da neću... Dobro, da, ali pričamo za sada. Kopkam, pa ne, usne samo crtam malo drugačije i prosto od kada sam uradila zube i od kada su mi se te trojke koje sam imala jako izbačene i ta gornja usna je bila ovako zategnuta na njima i delovala je tanje. Kako su se oni spustili su se desni i ispustila se ta gornja usna, ona malo deluje punije, ali ništa nisam radila. Ko je za tebe na estradi novopečena zvezdica? Pa kako ima ih mnogo. Ima ih baš mnogo i to u posljednje 2 godine, pa i Teja i kako se zove, u stvari novopečena, da kažemo Teja, ona je tu u posljednje 2 godine se probila, ali imamo te stare i Prijovićku i Pavlovićku i čekaj, pa da, to su mi onako nekako... A kome se daje bespotrebno mnogo medijskog prostora? Vidi, uopšte, eto sad i to nije, recimo, taj deo priče nije moj fah, kako bi ti rekla, nije moj stil, da ja tu nešto komentarišem. A ili ima takvih? Pa ima ih, ali... Pa ima. Ima ih i, ne znam, ja sam uvijek negde mišljena da publika sama probere šta hoće, šta neće. Znaš, mi možemo njima da nudimo i da im guramo. Sad, možda ja i grešim, možda na kraju to što im se stalno nudi, gura, iskače iz frižidera, možda oni to na kraju negde po nekoj toj inerciji, navici i zavole i naviknu se na to. Je li ste da si imala probleme sa kičmom i operaciju u Švajcarskoj? Ne, ali probleme sa kičmom sam imala, a operacije ne, zato što je mene operacija spasao moj doktor Vladan, koga ovom prilikom pozdravim, kome nisam odgovarala na poruku i mora da se izvini zbog toga, javit ću mu se, ne mogu da spavam danju. A problemi sa grlom? Pa dobro, to nisu problemi sa grlom, to je više umor i svakodnevni, jednostavno. Od 31 dana u mesecu ti radiš 29? Pa mislim, ne 29, ali 20 dana baš onako mnogo radim i to ću da smanjim podhitno, nego moram iz onog minusa da dođem na nulu, pa kad budem došla na nulu, onda ću u plus. Logično, da. Tako da to očekujem sljedeće godine, da malo olabavim. Dobro, Rado, ajmo dalje. Ajmo. Sirova istina o raskidu veze Rada Manojlovića i košarkaškog trenera Momira Gajića. Ona poručuje, on je mrtav za mene. Ti si ovo izjavila? Nikada u svom životu nisam to izjavila. Kaži, kaži. To stvarno nije moj stil. Ja ti kažem malo pre, ja o ružno ne pričam. Možda ću progovoriti nekada ružno, ali ne o momcima, nego o ovoj situaciji koja me zadesila na poslovnom planu. Mada i to nije vredno toga, zato što, evo, to je nešto što sam recimo od Milana naučila tokom tih nekih naših seansi. Ono što ti šaljaš, koliko puta pomeneš nečije ime i pomisliš na njega, on i dalje postoji i daješ mu tu energiju kroz kosmos, mu daješ na važnosti.
Tako da prosto ako neke osobe zaboraviš, oni neće ni postojati, biće nebitni potpuno i nećeš skretati svoju energiju čak ni mislima na njega. Jer ti kad misliš o nečemu što ti se desilo, ti se iznerviraš. Loše, recimo. A ja sam naišao na jednu izjavu gde je Momi rekao da Rada je dokaz da ne treba biti sa pevačica. To sam upravo demantovala baš skoro na Instagramu. Nikad on to nije. Ni on to nikad nije izjavio. Nije ono što je kao šatro moja izjava nakon te njegove da je on mrtav za mene posle toga. Zbog čega ste raskinuli? Pa, opet zbog neke te daljine, a i ja nisam htela nešto više. A šta je to više? Pa ono što je on dobio posle sa jednom drugom prelepom devojkom. Brak, decu i tako dalje. Ja sam ti bre pevačica, znači, i Bog stvori kafansku pevačicu. Dobro. Ajmo kratko sljedeći naslov. Ajmo. Ajde. Otac Rade Manojlović konačno priznao, ne volim Harisa. A vidiš, on je to izjavio, cele rečenice, pitali su ga da li voliš Harisa. A on je rekao, pa šta ima ja da ga volim ako ga ona voli? No što ni da ga volim, ni da ga mrzim. Slušaj, ovdje ću jako kratko. Da. Jesi ti iskreno volila Harisa? Naravno. Jer jesi da si ga uhvatila u prevari? Ne. Ako mogu, uopšte ne pričam o njemu. Da ne pričaš o njemu? Možeš. Okej. Ispoštovat ću. Okej, ajmo na sljedeći naslov. Baš onako ništa. Šta kažeš? Pa mi kažem baš ništa. Baš apsolutno ništa. Okej, ajmo na sljedeći naslov. Rada Manojlović pogovorila o odnosu sa maćehom. Stalno je bio pritisak i svađa u kući. Pa to je ono što smo pričali. Već smo tu negde pretresli tu priču. Prosto ne zbog nje, nego zbog same njene pozicije na kojoj se našla. Da, jasno. I ovo smo prošli. To smo prošli. Ajmo dalje, Rada. Kako smo brzi. Ja, da. Rada Manojlović, moram da spasam sebe. Depresija se odužila. Si bila nekad u depresiji? Depresija je okej. Okej je depresija. Ja volim kad sam u depresiji. Zato što tu baš se odmorim onako. Čekaj, misliš depresija je okej kad se desi? Kad se desi, naravno. Ali ne ovako... Pa ne, ne treba je tražiti. Ne treba je tražiti. Jer bilo trenutaka u kući, sem 2014. godine i 2004. godine i toga, je li bilo trenutaka kada Rada zbog ljubavi i ovoga, onoga, bude u 4 zida, spusti roletne? Kako da ne, naravno. Ti trenuci su trajali po mesecima nekad. I to su trajali za vreme korone, moram ti kažem. Ali ne zbog ljubavi, nego zbog Nanine smrti, kada mi je Nana preminula, mamina mama. Tebi je baka da preminula. Da. Tada sam ja bila u toj nekoj depresiji koja je trajala 4 meseca. Što ti kažeš, spuštene roletne, nisam ustala iz kreveta. Ali Rade danas ovde? Pa jesam, da. Mnogo sam toga prošla. Bilo je i moram ti kažem, bila je jedna depresija krajem prošle godine zbog tog te poslovne izdaje. Pominješ mi tu poslovnu izdaju. Pisala se o tome. Tebe je neko pokrao? Ma, ne bih da se vraćam na tu temu, ne bih sad neke naslove povodom toga, zato što... Da, ali dobro, već se pisalo. To je prokleto, tako da neću ja da se bavim uopšte time, da. Ali si ti sve to suzila i... Pa kažem ti, idem... Novčanik dala kome? Sestri. Pa ona ti je taj bankar. Kako? Bankar. Ona je taj finansijski stručnjak. Isto je ekonomista, ali ona pravi ekonomista koji voli to što... Ona je baš ono... Ona je rođena za financije. Da, jel bude ono... Ulaz, izlaz, knjigovodstvo, podvučena crta. Jel bude tako? Da, takva. I ima za svakoga. Za mene najmanje, znači ništa mi ne da, bukvalno. Na što najviše trošiš novac? Pa sada trenutno samo na spotove. Kada to završimo, onda je sljedeće stan i onda mi je rekla onda mogu da te pustim. Slušaj, stan, da. Negdje skoro sam pročitao Rada Manojlović, imam dobar auto, ali nemam krov nad glavom. Pa i to nisam, možda sve to lupila negdje, možda tako je lupetam generalno. A hoćeš isto 200 kvadrata? Ne bre, ne mogu, meni to veliko. Moraš mnogo, tu mora mnogo se čisti, Rada. 70 plafon ko će to da čisti i ne mogu ni ovo da sam, stvarno... Realno da, nekog drugog da puštam da mi ulazi u stan, ne. Ne, nisi pristalica kućnih pomoćnica i tako toga. Ne. Nego ti? Ja bre, sama. Šta mi fali? Da, jasno. Ajmo na sljedeći naslov. Rada Manojlović, u seksu ćutim i radim sve radnje. Ko to rekao? Ja ovo nisam u životu rekla. Pazi, ja koja se stidim da uopšte se pomene reč na s. Šta je to? Šta si rekao to? To nešto sam se priča javno. Ja sam ti stari ko... I to je sramota.
Sramota. Jesi izjavila ovo? O tome neka pričaju stručnjaci, nije sramota kad pričaju doktori, nije sramota kad pričaju psiholozi, o tim nekim temama za, recimo, pubertetlije i tako dalje, ali da mi, matori konji, pričamo na televiziji o tome, mislim da je stvarno degutantno.